Himnom Bože pravde u izvođenju hora Bela muzika i podizanjem zastave Federacije evropskih karnevalskih gradova opštine Bela crkva i karnevalske zastave, svečano je otvoren ovogodišnji belocrkvanski karneval. Usledili su nastupi i belocrkvanskih mažoretkinja, od najmlađih i najslađih do kadetkinje i juniorki sa titulama državnih i evropskih prvakinja i najavljen je bogat celonedeljni program. Petak je rezervisan za mališane. Ono što se zadnjih par godina dešava, to je dečiji karneval takmičarskog karaktera, gde učestvuju sve škole, svi vrtići iz Bele crkve i negde one grupe koje se kvalifikuju i prođu, to jest pobede na tom karnevalu, učestvuju u glavnoj povorci i kasnije imaju priliku da putuju po Srbiji, po regionu sa našom karnevalskim grupama. Međunarodna karnevalska povorka u subotu imaće 12 alegorijskih kola i više od 20 karnevalskih grupa iz zemlje i inostranstva uz pobedničku masku venecijanskog karnevala. Mislim da smo u klasi sa najboljim karnevalskim gradovima, a imamo i tu prednost da u regionu jedino belocrkvanski karneval ima eksponate i to je nešto što nas onako razlikuje od drugih karnevala u regionu. Ovo je karneval sa najdužom tradicijom ne samo u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji, već i na Balkanu. Po podacima lokalnih hroničara, istorija seže do 1828. godine. Baš zbog te svoje duge tradicije je prepoznato od strane Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i već nekoliko godina unazad mi dobijamo lepu podršku od ministarstva. Lokalna samouprava takođe finansira ovaj karneval pored lokalnih sponzora. Znači, uspeli smo i ove godine, troškovi karnevala su mnogo manji nego u prethodnim godinama, a mislim da je kvalitet dosta bolji. Bogat i raznovrstan program uz književne večeri, izložbe, koncerte i žurke razlog su što Bela crkva tokom karnevalskih dana beleži i konstantan porast broja gostiju. Imamo određene podatke od pre dve godine, ako se ne varam, sa graničnog prelaza Kaluđerova, recimo samo rumunski državljani u karnevalskih sedam dana, naročito od ovoga vikenda, dođu i do 10 puta više nego što obično dolazi. U pripremi karnevala učestvuje čitav grad, ulice i fasade posebno su doterane za ovu priliku, a u domaćinski doček ne treba da sumnjate, već da poslednju nedelju juna obavezno odvojite za posetu Beloj crkvi.